Grad Kikinda, centar za likovnu i primenjenu umetnost Tera i kulturni centar potpisali su memorandum o saradnji sa Umetničkim univerzitetom iz Beograda. Potpisivanjem ugovora o saradnji Kikinda je na korak bliže projektu da postane nacionalna prestonica kulture 2027. godine, a tokom jula biće organizovana i letnja umetnička škola koju će pohađati 40 studenata iz Srbije i Evrope. Univerzitet školu svake godine organizuje u drugom gradu i ove godine smo, moram reći, inicijativu naših prijatelja iz Ministarstva kulture mi dobili tu mogućnost da sa univerzitetom organizujemo takav jedan kamp ili, kako mogu da ga nazovem, događaj u našem gradu. Nama kao ustanovi kulture to veoma znači zato što svakako podiže i vidljivost i kapacitet naše ustanove, a mislim da i čitavom gradu znači zato što će veliki broj studenata iz zemlje i inostranstva koji se bave umetnošću videti naš grad, videti ga svojim očima i možda i videti neke stvari koje možda mi ne vidimo zato što su nam uobičajene. Pa ja mislim da je ovo vrlo važna stvar zapravo i za institucije kulture i za ceo sektor kulture u gradu koji evo već dve godine uporno radi i radi na svojoj viziji, a zapravo to je konkurisanje za predstavnicu kulture 2027. I jednostavno ovakvi koraci mislim da jesu snažan iskorak ka tom cilju. Ono što je nama ovde u Teri, pošto sam ja predstavnik te institucije, je važno da je ovo samo jedan deo od nekakve misije koje smo mi zacrtali pre 42 godine zapravo, da se i kroz sektor univerziteta institucionalno pozicioniramo. Ovakve stvari su ne samo značajne za nas, značajne su za grad jer jednostavno doprinose sektor kulture i obrazovanja kao jedan instrument na kojima grad zapravo može da gradi svoju kulturnu politiku. Univerzitet umetnosti, kao što je Marko rekao, tradicionalno organizuje letnju školu u različitim gradovima i to je dobra prilika za nešto što nazivamo i internacionalizacijom i decentralizacijom. Decentralizacija kulture je jedna od bitnih stavki svakog ministarstva kulture, pa tako i našega, i decentralizacija obrazovanja, tako da nam je želja da pokažemo šta sve postoji u Srbiji, da Beograd i Novi Sad nisu centri u kojima sve počinje i sve se završava, nego da mi imamo izuzetno mnogo lepih gradova i koji mogu ne samo svojom tradicijom i kulturom, već i aktuelnim trenutkom da ponude mnogo, mnogo toga. Ovaj drugi aspekt internacionalizacije je bitan iz razloga što u strukturi letnje škole ćemo imati 40 polaznika, od toga je 17 iz inostranstva, Kina, Italija, Poljska, Belgija, Slovenija, tako da je praktično ovo jedna dobra prilika da mladi umetnici budu u kontaktu sa jednom lokalnom zajednicom i da ponesu još bolje iskustva iz Srbije. Grad Kikinda jeste i grad umetnosti i sigurno reprezentativna Tera koja je svetski poznata, nekako će biti dodatno promovisana, ali i iskoristiti sve one mogućnosti koje Univerzitet umetnosti iz Beograda može da ponudi, pre svega svojim studentima i da građanima Kikinde nekako još dodatno približimo šta to mi u gradu Kikindi sve imamo. Sigurno da ćemo biti dobri domaćini, kulturni centar koji takođe će biti jedan od nosilaca ovog projekta i siguran sam da ćemo doprineti pre svega promociji grada Kikinde, da pokažemo kakvu imamo mogućnost i sa Terom i sa kulturnim centrom, ali ova saradnja koja je sa Univerzitetom umetnosti iz Beograda je siguran sam nešto što će se produbiti i nastaviti kontinuirano. Mislim da apsolutno zavrednjujemo da postanemo i možda na neki način i univerzitetski centar, s obzirom da možda u nekom narednom periodu treba imati i smelih ideja i vizije i da ne samo iz oblasti umetnosti, nego i svih drugih oblasti dovedemo i fakultete, a ovo je jedan korak bliže da neka saradnja nekog odeljenja i možda
univerziteta ili nekog fakulteta u sastavu Univerziteta umetnosti iz Beograda bude i ovde upravo i zbog Tere, i zbog pozorišta, i zbog naše biblioteke, i zbog našeg muzeja, i zbog našeg kulturnog centra, ali i svega onoga što grad Kikinda može da ponudi iz oblasti kulture, ali i umetnosti. Letnju umetničku školu vodit će profesori i saradnici Univerziteta umetnosti kroz 4 radionice, a najveću pažnju privukla je radionica keramike, čiji će domaćin biti Centar za likovnu i primenjenu umetnost Tera.